Promocija zdravih stilova života, raznovrsne i pravilne ishrane kod dece razlog je što se tradicija obeležavanja ovog dana neguje i u kragujevačkim predškolskim ustanovama. U njima se, kažu nutricionisti, svakodnevno vodi računa o kvalitetnoj ishrani. Ishrana u predškolstvu je regulisana zakonom, što je i dobra stvar, gde je preporučeno 75% energetskog unosa u toku dana koje treba deca da dobiju u vrtiću. To je negde otprilike oko 150 kalorija za doručak, za užinu negde oko 100 i nešto više odlazi na ručak. Naravno, ima i ona četvrta užinica ukoliko deca ostaju nešto duže u vrtiću, a mi imamo u preškolskoj ustanovi Nada Naumović u Fijatu decu koja dolaze u 6, a odlaze u 6. Vaspitači su, kažu, u ovom vrtiću ti koji mališanima različitih navika objašnjavaju zašto je neko voće ili povrće koje njima na prvi pogled i ne izgleda preterano ukusno, dobro za njihov razvoj. Pa znate kako, probamo ništa na silu, sve kroz osmeh i kroz igru. Na varijantu, hajde da probamo, kako možeš da znaš da nešto ne voliš, ako nisi nikada probao i hrana se ne voli, kod kuće se vole mama, tata, seka i bata, a hrana se jede da budemo zdravi i da porastemo veliki. I verujte da je formula deluje. Iako se na rekonstrukciju centralne kuhinje, koja bi trebalo da priprema obroke za 2800 mališana, koliko je trenutno zbrinuto u svim kragujevačkim obdaništima, čeka duži niz godina, zaposleni u obe predškolske ustanove tvrde da se standardi propisani zakonom i u postojećim uslovima poštuju.